Već nekoliko puta ste rekli mi. Mi smo ga učili, mi smo tražili, mi smo objavili. Da. Ako sklonimo u stranu ovaj amaterski šahovski klub, penzionerski, pretpostavljam, onda ostaje da pod mi govorite o redakciji internet portala Žik Info, gde ste se vi kao penzionisani policajac, jel tako, prvi put u svom životu počeli baviti novinarstvom. Da. Ko sve čini Žig Info i šta je Žig Info? To je jedan portal na koji mi radimo na lokalnom nivou. Taj portal je osnovao Željko Matočević. E sada Željko je uvideo da ja pišem pojedinim medijima, da dostavljam informacije i jedna novinarka mi je preporučila: gospodine Jovanoviću, vidim da imate dragocene informacije, mi ne možemo da se bavimo samo jednom opštinom, kaže, na teritoriji Srbije, najbolje bi bilo da se, evo vam telefon, da se vi upoznate sa gospodinom Željkom Matočićem. On se bavi baš upravo samo problemima na teritoriji opštine Grocke. Matočević je u tom trenutku elektromonter ili elektrotehničar. Da, elektrotehničar. On također nije novinar, ali se sa strašću, bavi istraživačkim novinarstvom i pisao u opštini Grocke. U opštini Grocke, da. Ja sam kontaktirao s njim, on je to vrlo rado prihvatio. Sreli smo se negde pored Dunava u jednom lepom restoranu, seli smo, popričali smo. On je došao sa još jednim kolegom, likovnim umetnikom, i tu smo popričali. Pitao me da li hoću da radimo, hoću, rekao, ali moramo da radimo, Željko, tako što ćemo svaku informaciju koju objavimo, da ta informacija bude sa materijalnim dokazima. Jer mi nismo osobe koje ćemo da plaćamo kazne za klevetu, niti imamo taj novac. Znači, sve ono što napišemo mora da bude potkrepljeno materijalnim dokazima. Ja imam dosta dokaza kod sebe već, pošto sam pisao prijave, dostavljao sam ovo što sam pisao, rekao, imam dosta, mogu ti to dam, proveri, pošto ne poznaje, prvi put smo se upoznali. Pretpostavljam da je to 2012. godina. Pa tako nešto, tako je bilo u to vreme, u tom periodu. I on je to pogledao, oduševio se sa tim materijalima i onda smo počeli da sarađujemo, da pišemo, da istražujemo, da putujemo, da ja sa svojom suprugom dolazim non stop u neki konflikt radi materijalne situacije. Stalno mi gospođa Jela me prebacuje, trošim puno novca od penzije za gorivo, mani se toga i tako te stvari, ali ne vredi, to je taj duh da se istražuje, da se radi, i želja mi je bila. Kad biste rekli policijski duh ili novinarski duh? Pazite da vam kažem, jednom policajac uvek policajac, i nešto čim ste se bavili celo života, to je sad teško ugasiti, znate. A drugo, postalo mi je nelogično da pojedini ljudi počinju enormno se bogate, a naša omladina koja ovde radi u Srbiji, koja se školuje u Srbiji, da se njihove diplome ne vrednuju, da ove kupljene diplome postaju vrednije nego ove koje su legalno stečene. E, to me je strašno iritiralo i želeo sam tim mlađim osobama da pomognem. Ko su Slobodan Simić i Zoran Lalić? Isto, to su novinari portala Žig Info. Oni su vrlo... Znači, ima vas četvorica, je li tako? Ima nas sedmoro. Ima vas četvorica koji pišete? Ima nas sedmoro, ova trojica još uvek ne žele da se... Oni su iz senke, ali nas sedmoro ima koje radimo i koje je javnost upoznata. Ova trojica... Za nas četvoro je javnost upoznata, ova trojica... nećemo još... Ajde vidimo, ovaj likovni umetnik se predstavlja kao akademiko Difapsa. Koristi pseudonim, očigledno. Rekao ste, osim njega ima još dvojica koji ne bi. Što neće? Pa neće, jer ti su... Ajde vidimo, šta ste doživljavali? Urednik je Željko... Pa znate šta je, urednik Željko Matorčević ima toliki pritisak.
da je on, znati sami, da je on bio pretučen, nanešene su mu teške telesne povrede na kući gde radimo, njegovoj kući isečena je struja. Da li vi znate da portal Žig Info funkcioniše uz pomoć agregata? Da li vi verujete u to? Došla je policija, distribucija i Željko Matorčeviću su na kući sekli struju. Naprednjaci iz Vrčina, iz Grocke, iz Grocke kažu da je Matorčeviću, isključena struja zato što je krao struje. Ma to nije tačno. Ma de, znači, razlog zašto je gospodinu Matorčeviću isključena struja je praktično pisanje portala. To što je on osnivač i glavni odgovorni urednik portala Žig Info. Da bi se portal isključio, da bi prestao sa radom. I stvarno, kad je isključena struja, jedno vreme nismo radili dok nismo agregat aktivirali, dok nismo, i sada se radi s pomoć agregata. U 2019. i 2018. godini čovek u jednom od najlepšem podavalskih sela mora da koristi agregat da bi imao struju, da, zato što je naljutio moćnog čoveka iz Srpske napredne stranke, odnosno predsjednika opštine. Da, da. Pa meni su isekli vodu, isekli su mi kanalizaciju. Hajde vidimo, jeste vi sad zakačeni za kanalizaciju? Ne. Vi nemate, još imali ste kanalizaciju, sad je nemate. Sada je nema. Jeste li zakačeni za vodovod? Jesam, morao sam ponovo da platim priključak vodovoda, sve ponovo da radim, i sekli su mi vodu. I kaže, i to sud je odredio tako da moram. Je li tačno da ste pitali Vladimira Teofilovića zašto vam to rade, a da je on vas pitao nešto drugo? Pa jeste, ja sam ga pitao zašto to Teofilije, jer je Simonović postavio Teofilovića za šefa inspekcije. Što vam je odgovorio Teofilović? Teofilović kaže, pa što si se zamerio sa Simom, on je to naredio da uradimo, mi to mora da uradimo. Čak i inspektor. Što si se zamerio sa Simom? Da. Tim rečima? Da, tim rečima. Čak komunalni inspektor, koji nije teo da sačini lažni inspekcijski nadzor, da mi se iseče struja, on je dobio otkaz. Naredio je Dragoljub Simonović. Čovjek je dobio... Istarali su čovjeka sa posla. Dobio otkaz, Rečko Vasić dobio, komunalni inspektor dobio, dobio je otkaz. Evo, to ovaj čovjek koji također... Da li to znači da ovi koji su ostali da rade u toj firmi su pristali da potpišu šta je trebalo i iz tog razloga su ostali da rade, ili možda od drugih nije ni traženo? Ne, svi su ti inspektori. Ja sam tužio opštinu Grocku. Svi su bili na vašoj strani? Svi su inspektori doslovce na sudu izjavili. Nikada nije bilo izlivanja na javnu površinu kod Milana Jovanovića, uredno je prikopčana kanalizaciona mreža. Pa dobro, što su vas onda isključili sa kanalizacijom? Pa naredio Dragoljub Simonović. Iako je nezakonito? Pa da, da. Onda, drugostepeni organ iz 27. marta iz Beora, također načelnica, lično bila na licu mesta. I sačinio zapisnik da nema izlivanja na javnu površinu i da inspekcija sa teritorije opštine Grocke nema nadležnosti da kontroliše tu kanalizacionu mrežu, jer mrežu nije preuzeo još uvek, nije preuzela vodovod i kanalizacija Grocke. Dolazila komunalna policija iz Mekenzijeve i oni su sačinili zapisnik da nema izlivanja na javnu površinu i da im nije jasno zašto se seče kanalizacija. Ste se vi obraćali nekome od ljudi koji obećava javnu zaštitu za građane? Sad ne pitam za zaštitnika građana toliko, koliko vas pitam, jeste li pisali političkim faktorima? Gradonačelniku Beograda, predsedniku Republike, ste se obraćali i rekli, mi u opštini Grocka, u selu Vrčin trpimo strašno bezakonje, nad nama se, sa nama se obračunava neko ko je moćan, a mi mu ne možemo ništa. Jeste tražili zaštitu? Tada u to vreme premijer je bio gospodin Vučić. Lično sam se dva puta obraćao gospodinu Vučiću sa svom dokumentacijom priloženo o krađama na teritoriji opštine, proneverama, sečenje kanalizacija, sečenje vodovoda, isključivanja struje i o svim tim bahatostima koje se dešavaju na teritoriji opštine Grocka. I lično sam predao gospodinu Vučiću, u stvari ne lično njemu, nego na pisarnicu dole,
kod sekretarice je to primila, rekla da će ga obavestiti, taj dopis predat je u decembru mesecu 2016. godine. Predat je 12. decembra 2016. Tačno dve godine pre nego što vam je zapaljena kuća. Da, onda, na dvogodišnicu tog dopisa su vam zapalili kuću. Ne, ne. O, sledeći dopis šaljen u januaru mesecu valjda 2017. godine. Šaljem u januaru, isto ga obaveštavam. Opet Vučić. Da, opet Vučić, o krađama, proneverama, sve što se događa. Obraćam se Srpskoj naprednoj stranci. Njihove centrali, obraćam se Srpskoj naprednoj stranci u Beogradu. Obraćao sam se svim institucijama, odalenju za organizovani kriminal, sudu, tužilaštvu, podnosim krivične prijave. Agenciji za borbu protiv korupcije? Jeste, i njima sam se obratio. Ministarki pravde. Sada sam se obratio novoj premijerki Ani. Ministarstvo za lokalnu samoupravu. Za lokalnu upravu, odelenju za organizaciju. Nema institucije u ovoj zemlji gde se nismo obratili, napisali, dostavili sve materijalne dokaze. Nismo patrijarši, da budem iskren. Jedino patrijarši, još što nismo pisali. Jedno od vaših obraćanja nije u ime redakcije Žig Info i nije u vaše lično ime, nego sadrži potpise 50 vaših sugrađana, je li tako, meštana, da. Koji takođe svojim potpisima traže... Da, za ovo sve što smo mi pisali, za ovo sve što smo mi istraživali, to malte ne znaju svi građani. Dobro, je li vas neko uzeo u zaštitu? Ne, nikad niko. 6 krivičnih prijava. Obaveza države je da na krivične prijave odgovori. Gospodine Jovanoviću, napisali ste gluposti, mi ne postupamo po vašim prijavama zato što su neosnovane. Ili vas obaveste, uzeli smo u razmatranje, postupamo po njoj. Nikakav odgovor ne dobijamo. Već sam ja dobio jedno usmeno obraćanje. Gospodine Jovanoviću, ne možemo ništa da preduzmemo dok god ga stranka ne pusti niz vodu. Tužilaštvo, javno tužilaštvo postupa nezakonito, ne obaveštava vas o tome šta se dešava sa vašom prijavom? Da. Nikada, tužilaštvo postupa nikada, nezakonito? Nikada nisu to radili. Nikada to nisu radili. I evo jedna je prijava, odmah mogu da vam kažem, evo broj prijave. Sad ću vam reći odmah broj prijave. Jedna je prijava podnešena 30.6.2015. godine. Broj krivične prijave KTR 2397/15. Drugi broj krivične prijave je 4727/16. Pazite, nikada se niko nije... I onda, evo, obraćene gospodinu Vučiću 12.12.2017. pa 29.11.2017. Znate, pa onda smo pisali o krađama koje se dešavaju u Grockoj, da li je moguće da čuvar groblja u Vrčinu, Petrović, da, koji ima platu 26.000 dinara, kupi celo komunalno preduzeće Grocka. Pa da, štedeo je čovjek. Uštedeo čovjek. I svo to preduzeće koje je on kupio, prebacio je na plac Dragoljuba Simonović. Hoćete da kažete da je tehniku tog preduzeća? Tehniku, kompletno, vozila, mašine, kompletnu radionicu. Sve je to prebačeno na placu Dragoljuba Simonovića koji se nalazi na poljoprivrednom dobru Boleču. U njih hangarima, to se sve nalazi. I tu se nalaze... To je malo sakriveno od očiju javnosti. Da, to su vučeni hangari, to su ogromne, ima 4-5 hangara, ogromni, veliki. I tu se u tim hangarima nalaze i mašine za preradu plastike Dragoljuba Simonovića. Da? Tu ima mašine za preradu plastike Dragoljuba Simonovića. Šta ćemo mašine za preradu plastike? Pa od celoj teritoriji opštine Grockoj, pored svih kontejnera za smeće, napravljene su oni kontejneri za skupljanje sekundarnih sirovina.
I to je komunalno preduzeće Grocka, sve tu plastiku mora ka čisti kontejnere, da u posebno vozilo ide, kupi tu plastiku i nosi predsedniku opštine tamo da prerađuje sa svojim mašinama i da radi. I zanimljiva stvar, ne znam da li je vama to poznato, postoje pokušaj iz SNS-a da ima medije koji nisu registrovani u registru medija, koji su, nemaju impresum i ništa, ako je koristi da blamira, da kompromituje svoje političke protivnike i novinare koji im se ne sviđaju. Istu stvar su radili u Subotici, vidimo da su istu stvar radili i kod vas u Grodskoj, u Subotici rade istu stvar, u Valjevu. U Valjevu također rade stvar. Oni izgleda masovno kad god mogu sami prave medije preko kojih pokušavaju da ospore ili da... Da. Pazite, mi trpimo ogroman pritisak Gročanskog glasnika. Mi trpimo ogroman pritisak. Sve što objavimo, to je laž. A mi prvo pustimo ih na neka isprazne akumulatore i onda pustimo snimak, materijalni dokaz i dostavimo. Za vas su objavili da ste u vreme krize trgovali sa benzinom, da ste prodavali benzin na ulici u vreme kad je bila nestašica benzina. To je jedna od stvari koja je vama pripisana. Da. Je li ima istine u tome? Pa ja bih volio neka se javi jedan građanin, bilo da sa koje opštine, iz grada, iz Grodske, iz Vrčina, da mi kaže, e Milane, meni si prodao litar benzina. Za gospodina Matočevića su objavili na svojim sajtovima da je krao struju i da je iz tog razloga ostao bez struje. Ne, nije tačno to. To mogu da odmah ja kaže šta je bilo, ja sam bio tu prisutan. Ta naredba stigla je od sinovca Dragoljuba Simonovića koji je zaposlen u EPS-u Grodska. Jedan dan došli su radnici distribucije da navodno provere brojilo. Matočić nije obraćao pažnju. Jedan od njih radnika je valjda onu blombu, jedno ima tamo nekoliko blombi, i sekao jednu blombu valjda. Ili izvadio iz onoga šta je bilo, pojma nemam. I sutra dan dolazi ekipa sa Banovog brda i seče mu struju. Zbog polomljene plombe? Da, bome, što nije bila uredno tamo zakačena, našo, dolazi, nikakve krađe struje nije bilo. E sada biser nakon svega toga je što direktor distribucije Mladenovac, kome pripada i opštine Grodske, na jednoj proslavi koja se dešavala u Grodskoj, pitao jednog građanina koji je komšija tu kod Željka Matočevića, kaže, i odakle Željku, kaže, struja, da on i dalje pi portal Žig Info i da i dalje piše kad smo mi isekli struju. A ovaj čovjek kaže, pa on čovjek radi sa agregatom, ima agregat, upali agregat i troši naftu, benzini, tako piše. Znate li koji je bio komentar tog direktora? Da ne pomenem ono M, njegovu odakle mu novac za gorivo. Možete li zamisliti onda? Sada se direktor distribucije zabrinuo odakle Željko Matočević novac da sipao agregat da bi imao struju da može da radi.